Dobar dan svima i dobrodošli u novu epizodu animiranih intervjua. Naš današnji gost je... Prvo pitanje. Gastoze, šta misliš o Maci Diskreciji? Jebu majku! Drugo pitanje. Možeš li nam ispričati neki vic? Mitigo je Čale sinu, sine glupsi, ko ovo drvo. I kucne Čale od drvo i sin kaže, tata, neko kuca. A tek će Čale, sej tu ja ću. Treće pitanje. Možeš li ti meni da postaviš jedno pitanje? Šta da te pitam, majke ti ga nabi? Primam inbox. Ću te pitam na inbox ako me zanima. Hvala ti Gastoze što si učestvovao u ovom intervjuu, a vama hvala što ste pogledali ovaj klip. Lajkujte ga, šerujte, subscribeujte se na kanal i vidimo se.